Munava sutra u 6 uveče u crkvi Presvete Bogorodice, rođenja Presvete Bogorodice u Batajnici biće održan koncert crkvenog dečijeg hora Orlić. Ovaj hor je interesantan zato što osim pevanja na liturgijama i u crkvama, vrlo je aktivan bio i biće i na svim ovim ostalim horskim događajima od dečijeg kulturnog centra do Kolarca. Dirigent Jelena Jekić je moja gošća. Dobro jutro, Jelena. Hvala što ste tu. Kako ovih prazničnih dana funkcioniše hor? Odnosno, kako idu probe? Dok su deca bila u fazi jurenja, što boljih ocena za prosek na polugodištu, jeste uspeli da ih nekako pohvatate i dovedete u salu? Jeste jako veliki izazov, ali dobro, mi smo već navikli da u kratkom periodu pripremamo program. Imamo dosta pesama koje smo već ranije radili, tako da to samo se obnovi, nešto novo se nauči i već imamo spreman program. Vi ste u stvari crkveni hor crkve rođenja Presvete Bogorodice. Tako je počelo, jel? Jeste. Zapravo počelo kao sekcija iz veronauke, jer je moja mama veroučitelj. I prosto tako je nastalo. Krenuli smo da pevamo na liturgijama svake druge nedelje. I evo nas sad ude smo. Da. E sad, mi se trudimo dva dana pred Badnji dan i posebno pred Božić da malo pokažemo ljudima da može da bude i drugačije. Tako. Vi ste filolog po struci. Tako je. Tako. I to sad učite ove zaraćene jezike. Ruski, ukrajinski. Ukrajinski, glavni ruski, drugi slovenski. Dobro. Kako to izgleda? Je to sad konfuzija u glavi i u srcu? Na početku. Koji narod više volite? Na početku je bilo, ali sad prosto vremenom se slegne sve na svoje mesto, dođe na svoje mesto, tako da sad kao gledam i kao dva različita jezika. Je li tako? Da, ali u srcu to mi je kao jedan. Kao jedan, da. U posljednje vreme vi lično ste dosta i u Švedskoj i kako vas gledaju tamo kad kažete da ste filolog koji uči ili zna i ruski i ukrajinski, je li vas pitaju na čije ste strani? Se dešava? Dešava se, da, i uvek pitaju zašto baš ukrajinski. Ali eto, prosto, i to je jako lep jezik. Neki misle da je baš isti kao ruski, ali nije ima dosta razlike u ta dva jezika. Iako su oba slovenska, opet imaju svoje različite. I kad se toliko uči i radi na planu filologije, kako se onda rodilo vreme za hor? Vrlo ozbiljne aranžmane, vrlo ozbiljne kompozicije imate. Mi sad slušamo, ovo deca pevaju, pa onda ćemo sada vidimo evo kadrove sa takmičenja Fedeho, to je bilo u Dečijem kulturnom centru gde ste osvojili prvu nagradu. Da, bili su jako mali. Kako ste stvorili vreme za ovaj rad? Ja mislim da je to najviše zbog ljubavi prema tome svemu. S obzirom da je tata sveštenik, mi smo od bebećih dana u crkvi, pevamo za pevnicom i ja i sestra i braće, tako da Koliko vas ima? Naši četvero. Ja sam treća. Dvoje i dvoje. Tako je, tako je. I svi pevate? Svi pevamo. Dvoje su filolozi, sestra i ja. Braća su teolozi. Ove godine brat stariji je postao čak i džakon. E, lepo. Tako da, velike vesti u našoj porodici ove godine. Ali, možda će biti jedna od tih velikih vesti ovaj koncert koji sledi, mada ste na svom terenu, u crkvi ste. Tako je, tako je. Tako, tu gde je vaš otac i sveštenik. Jeste, bit će velika radost. Stavim tim zato što se zove koncert Radost Božića, a između ostalog pevamo i pesmu Radost Božića koju je napisao episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije, čiji sam aranžman pisala prošle godine i snimili smo spot, ali eto, nažalost, nismo imali priliku nigde da izvedemo, tako da evo ga, koncert, prilika da premijerno predstavimo tu pesmu. Jel se kupuju ulaznice? Kakva je procedura ulaska na koncert? Ne, besplatan je koncert, to je naš poklon svima koji nas vole, slušaju, prate, prosto poklon od nas za Božić. Vrlo ste aktivni na društvenim, odnosno na YouTube-u, da kažemo, imate i profil na Instagramu, kogod hoće može da uživa, da pusti samo vašu playlistu, što sam ja isto sinoć radila, birajući numere za jutro, i stvarno je bilo pravo uživanje. Kako su vam deca ovako fokusirana, oni nisu mirni, oni se pomeraju, igraju, aktivni su, ali vas prate. Kako ste to postigli, tako mladi? Disciplina. Šta to znači? Dosta radimo sa njima i pričamo sa njima. Prosto mora da se zna kako se ponaša na sceni. Imamo vreme kada pričamo, kada se družimo, kada se igramo, ali imamo vremena kad se i baš dosta radi i prosto najviše deci manjo i mora da se objasni kad se ide na koncert, kad se nastupa, kako se stoji, gde gledaš, kako ruke držiš i prosto to je jedna celokupna slika hora kada se ti predstaviš. Publika ne sluša samo tvoje naše pevanje, nego gleda izgled hora, kako stoje, da li prate svi, da li su svi kao jedna. I koliko ima onaj mali što stoji u prvom redu? Desno, recimo. Oni su tamo bili baš mali, mislim da je Andrej tada imao oko 4-5 godina.
Malo se samo počešao, nije ništa strašno uradio. Dobro, koliko ste imali godina kad ste počeli da radite sa njima? Ja sam bila tada između 7. i 8. razreda osnovne škole. Dakle, skoro kao oni? Pa, otprilike mi smo vršnjaci bili. I kako se onda stvara autoritet? Pa tada je bilo teško. Ja sam to više gledala kao druženje, kao igru i prosto radila sam ono što volim, pevala sam. A vremenom dolazi autoritet i ozbiljnost i sve ostalo. Da li je iskustvo iz porodice koja je tako višedetna, dakle ako vas je četvoro i tu ste negde po uzrastu, je li to pomoglo da ih naučite disciplini? Da, jeste. Prosto u porodici sam naučila i da se deli i da se zajedno funkcioniše, tako da sam sve to što sam učila od roditelja prenela i na hor. Ko ste najviše, ko najbliski od vas dvoje, dve sestre i dva brata, ko s kim najbolje funkcioniše? Ste se podelili na muški i ženski tim? Da. Nismo. Ne. Sestra starija sa starijim bratom, nekako su oni karakterima slični, a ja sam sa mlađim bratom. Nekako smo i likom, a i karakterom dosta slični, energični. I jeste bliski i dalje, kad je svakog krenuo svojim putem? Da, mi se svakodnevno čujemo po više puta. Više puta se dnevno čujete? Da, pogotovo kako sam ja sad otišla u Švedsku, baš često se čujemo sa svima. Da imamo porodičnu grupu, tako da napravimo onaj zajednički video call i onda se ispričamo i svako na svoju stranu svoj poslovimo. Hvala tehnologiji. Kada uđemo u društvene mreže i elektroniku, da znamo da je to spasilo mnoge porodice, kao recimo Jeleninu. Šta je na repertoaru sutra? Da ponovimo, dakle, Crkva rođenja Presvete Bogorodice, Batajnica. Lako vam je da dođete do tamo iz bilo kog dela grada, posebno u 6 sati uveče, da uživate. Hoće moći da se sedne u crkvi? Tako je, tako je, da. Da, dobro. Šta je na repertoaru? Šta ćete se pevati? Na repertoaru su božićne pesme najviše. Također imamo i divne goste. Muzički folklorni ansambl Zemljanika. To su 3 devojke koje će ovom prilikom prosto objasniti kako se slavi Božić u Rusiji, koji su njihovi običaji, a također će nam se predstaviti predstavom pod nazivom Vertep. Tako da će biti vrlo zanimljiv program. Se hor podelili u nekoliko uzrasnih grupa, kako to ide? Da, tako je, pošto je veliki raspon u godinama. Imamo mlađu grupu koja čini članova od 5 godina do 9-10 i ovu stariju grupu od 10 pa do 22-3 godine. Jel se oni ikad spoje? Naravno što. Da, postoje neke pesme koje pevamo zajedno. Naravno, ovim mlađima je teško da isprate ceo naš stariji program koji mi izvodimo, tako da neke pesmice koje su lakše, koje su prosto i za njihov uzrast, onda radimo zajedno. Kako je u vremenu kad, evo mi celo jutro pričamo o potonuću splava freestyler i o raznim drugim anomalijama koje su se sad pojavile ponovo kad god su velika okupljanja. Kako je biti mladi čovjek koji je opredeljen i vezan za crkvu u vremenu kada su trendovi i diktati potpuno drugačiji? Nije baš lako, to je nikako. Zato što uvek te vuče na tu neku drugu stranu, tamo gde ima više ljudi, tamo gde je sad trenutno, ono što je trenutno popularno. Ali opet treba malo biti prizeman i sagledati obe strane i videti zapravo ono šta valja, ono što je dobro i prosto odvojiti ono što je dobro i ono što je loše. Mislim, ne kažem da su žurki i splavovi loši, ali opet mislim da treba učiti decu da budu više u crkvi, uz Boga, jer na tome se zasniva i naša tradicija, ono što mi zapravo jeste. A šta ste vi lično dobili tom vezanošću? Kakvi ste vi kao ličnost u ovom turbulentnom vremenu, gde ste primetili neku svoju, da kažemo, snagu u odnosu na druge ljude? Mislim da sam svoja. Svoja? Prirodna, tako je. Danas je teško biti prirodan, uvek gledaš da ispratiš neki trend i onda zapravo nisi ono što jesi. A najbolje biti ono zapravo što ti jesi, jer samim tim predstavljaš sebe. Ali vam se desilo nekada da vam se čude na fakultetu ili bilo gde kao dirigujem crkvenim horom? Da, nekako pogledaju. Imaš četvoru u porodici, otac je sveštenik, ništa nije normalno. Samo pogledaj kao crkveni hor, ok, ništa bitno. A zapravo jako je bitno. A nije bilo osude, nije bilo nekih provokacija? Pa nije, niko nije sad nešto pretjerano. Podsmeha, ne? Podsmeha možda u osnovnoj školi kao tata ti je sveštenik, pa onda na tu foru. Ali ovako, ne, ne. A šta je problem ako je tata sveštenik? Ne znam. Ja sam se uvijek tišila. Dobro, iskren odgovor. Kako, jel se dešava nekada da neko krene u hor
pa da dovede još nekoga. Da, je li bivalo toga? Da, naravno. Mislim, vidim da niko ne odustaje, to je očigledno, jer ih je mnogo, jako ih je mnogo. Da, da. Pa nekako, i naravno ima i tih koji odustanu, ali prosto uvek ostanu oni koji to zaista baš vole i koji su tu... I kojima ništa nije teško, ni da probe budu po sat i po dva sata, ni da ustanu ujutru za liturgiju, da pevamo, jer oni to vole i osjećaju se da tu pripadaju i da je to njihova druga porodica. I radosni su. Svi ste nešto nasmejani. Uvek. Dobro. Jeste planirali da nekako širite repertoar? Imate dosta i ovih, da kažemo, civilnih pesama, da? Tako je. Pa mi uvek širimo naš repertoar. Gledamo otprilike da uzmemo pesme koje se sviđaju i njima i meni kao dirigentu, pa onda nađemo neku sredinu tu. E, lepo. Dobro, u četvrtak uveče, dakle sutra uveče, u 6 sati, Crkva rođenja Presvete Bogorodice u Batajnici, Crkveno dečji hor Orlić, ima koncert, besplatan poklon za radost Božića. A mi smo rekli da ćemo sa Jelenom narednih nedelja da napravimo priču, pošto će sad malo biti u Srbiji, o tome kako se osjeća jedna mlada Beograđanka u Švedskoj i da onda, da sad ne kvarimo ovo što nam je glavna tema, a to je koncert i praznik, ali ima mnogo, mnogo tek tu, naravno, povoda za razgovor. Mnogo hvala za ovo gostovanje i tu smo